ima sa vekovima, u sa ocom nešto ima. Thank you.
przykladno, mnogo gasno. Kuszę kopa, oczy klopa. Dragi gosti, ewo kosti. Każdą uczę, a dla uczy. Ja na każdą uczę, a dla uczy. Ja na każdą uczę, a dla uczy. Poštovani roditelji, draga deco, kolege, dobrodošli na tradicionalnu dečju manifestaciju u kojom svake godine obeležavamo Dečju nedelju. Dečja nedelja se održava i traje od 1. oktobra do 7. oktobra pod nazivom Moje je pravo da živim srećno i zdravo. Postojimo i težimo da kroz osmišljene aktivnosti kod dece razvijamo sposobnost kreativnog izražavanja, slobodu pokreta kroz igru i motoriku, socijalizaciju i dobru komunikaciju. Jedan od ciljeva ovakvih manifestacija je i negovanje drugarstva, uživanje svih ljudskih prava, kao i prevencija nasilja, samim tim unapređenje kvaliteta života naše dece. Planirane su i organizovane razne aktivnosti za decu, kao i izrada šešira od prirodnih materijala Jesenja bajka u saradnji sa roditeljima. Današnja manifestacija nosi naziv Šeširijada. Kreativnost, ideje i mašta oslikavaju vaš trud, poštovani roditelji. Sa željom da svaka naredna manifestacija bude veselija i brojnija, još jednom hvala na saradnji, podršci i razumevanju. Uživajmo svi zajedno u muzičkim koreografijama koje su pripremila deca i vaspitači predškolske ustanove. Sada će vam se predstaviti mlađa i starija jaslena grupa Jesenjom pesmom. Pozdravimo ih jednim velikim aplauzom. Sve je pošlo, kako glava se za ptice i cveće, kad je sunce vodu stalo na krov da nam sleće, kao da je žutno ljudina. Velika jesenja kupoprodaja. Prodajemo suncorane, kupujemo višobrane, prodajemo staro lišće, kupujemo reke, prodajemo mašine, prodat ćemo sukne, kupit ćemo rukavice. Neće pogledati. Na prodara sleće, kao da je žuto ljudo, kao da nas neće. Vetar zapevao novembarske taške. A sada uz pesmu Hoki Poki predstavit će se mlađa vaspitna grupa. Stavi desnu ruku, ajde skloni je, stavi desnu ruku, onda mrda je. Igre hoki poki i jem kreni se, i to je sve. Stavi desnu ruku, igre hoki poki i jem kreni se, i to je sve. Stavi desnu ruku, onda skloni je, kreni se, i to je sve. Dedo, igraj!
tebe ono zvoni se, stavi te... Sada će vas pozdraviti srednja vaspitna grupa pesmom Razbole se lisica. Razbole se lisica, suši se ko grana, već li je brižljivo nekoliko dana. Kad snovi dobiju krila, predstavit će se starija vaspitna grupa. Pripremna predškolska grupa iz Rače pozdravit će vas pesmom Ćaj Ćiro. Koreografiju uz pesmu Kaplje kiša kapljicama izvešće pripremna predškolska grupa iz Saranova. Kaplje kiša kapljicama, kap, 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 kiša kapljicama, kap, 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 gazi gusak na ringa. Ova krila raširio, nek se zna, pošao je da se kuma Redić Pus, veselo ovo bilo, pa pjus, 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 pošao je da
Pesmom Planeta predstavit će se pripremna predškolska grupa iz Trske. Uz pesmu Deca su ukras sveta predstavit će se pripremna predškolska grupa iz Velikog Krčmara. Rače, pozdravit će vas pesmom Hajde svete, budi dete. Hajde svete, budi dete.
Šešir predstavit će se pripremna predškolska grupa iz Rače. Meni šešir ne služi, hladno vinu da mi pruži. Meni plašim svake, tu krijem kurenja, rakove smim, izlačim da u igri go označim, da ga puštam poput zvuka, po nju jašim, lasama primašim. Decu srne svi da daju sad se zna, o sada i do tega. Meni šešir ne treba, kao da će usta treba. Da se na vrh trešnje berem, da u njega trešnje berem. Da te ne šešira, s peteljkama trešnje bira. Pored uva da ih metne i da takva decu srne svi da daju sad se zna. Sad se zna, o sada i do tega. Vidimo se sledeće godine na istom mestu i u isto vreme, a sada decu pozivamo na škrab. Kaže ćao, ćao! Dobro.